Koliko juče imala sam ljubavnika. Korona ga je odvela daleko i utamničila među 4 zida. Koliko juče imala sam roditelje. Danas žive u kućici od marcipana iza ogromnog katanca, a ključ je korona progutala. Koliko juče imala sam mnogo prijatelja, šarene poznanike, veselu gomilu publike. Korona im je zabranila da mi dolaze i prilaze. Koliko juče bila sam glumica, deci osmehe i priče donosila na dar. Deca su mi u stanove zatvorena i sa terasa se dovikuju tužno. Koliko danas sedim sama. Sve što mi je ostalo od pređašnjeg života je moj pas. Sakrila sam ga od korone. Moram nekog da imam. Moram sa nekim da sve ovo pobedim. Moram sa nekim da razgovaram u danima isključenim iza niza, nedeljama, mesecima. Sedim i ne tugujem. Ljubavnika će uvek biti. Roditelji će me zagrljajem dočekati ispred kuće od marcipana u dvorištu ograđenom piškotama. Poznanici, prijatelji, publika, svi jedva čekaju da se opet sretnemo. Dece mi je žao. Odrasli znaju zašto moraju da se odreknu navika. Klincima to teže bude. Njihova energija je beskrajna, a glad za smehom i pričama neutaživa. Neka ta korona već jednom umre, neka se sklupča i padne u grobnicu zaborava. Jer ja odbijam da prestanem da se radujem, da živim, da grlim, volim, smejem se, odbijam. Moj svet se promenio, ljuta sam zbog toga, hoću moj svet nazad i uzet ću ga po svaku cenu. Tako hoću da bude, tako i mora da bude.